jeste. Uzmi pismo ti, Anj. Ajde, ne mogu ja pismo, brate, mora po trčku. Mora po trčku uzeti. Zovi da je ovu milicu tamo. Ko? Milicu, milicu. Po trčko pismo! Molim. Pročita se prvo pismo, ne uzimajte ništa dok se pismo ne pročita. Pišu i mene, mislim. A možda neko ne slavi to, ajde, šta? Da, da, pišu, ženska, muška. Čekajte pismo. Ajde, čujemo pismo. Gdje je pismo? Podonosi. Bojim se da ćemo morati. Ko su potrčiti? Čekajte dok se ne pročita. Pustite da pročita pismo, da vidimo o čemu se radi, ovako ne znamo. Teki! Terza, srećan rođendan! Možete da se uvijek! Čekajte! Srećan rođendan! Srećan rođendan! Ajde, čitaj! Draga Elito, danas se obeležava Sveti Luka, neke slavi i noć veštica. Čestitamo svima koji slave, a vama šaljamo kostime za maskembal. Napominjamo da nemate mnogo vremena da se kostimirate jer uskoro počinje žurka. Pozdrav, velike šalje. Ja sam uđen. Imena, imena. Piše imena. Gdje piše? Piše, ima ženska. Gdje? Gdje piše? Gdje, brat? Evo ti, pročitaj mi. Šta piše tu, ljubite, brat? Anita! Evo, to će bude ova mini. Ja, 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 što mi nisam? Molim, molim! Ovo je kranjina. Šta je ovo? Ja nemojte među slaninu i ostalo. Ovo je ovo. Ovo je ovo. Daj to mi vikati. Ima muške neke. Ja bi najprej francusku sobaricu. Saornica.